Valušak sam ja, lice mi se sja. Stani, pa priđi malo bliže, a ja ću da se spusti bliže. Tako će bolje da se čuje. Uzalud me deka čeka. Stani, priđi tu Zdjušku, pusti glas glas. Ovo je dobar glas slova, ploča me grno kolje, a kad zinem, čujem bolje, usta mi pevaj pravo, a ja ću da si ga pravo. Pojesti me neće, Valušak se kreće. Sad imaš plošnu, a Valušak nije glasno, a sve je zajedno polača od pevača mi Dragani glas. Ova priča tajnu krije, šta je bilo, a šta nije. Da Valušak smislili vatru, da se lico zasi i od drugi svijet spasi, ne postane slavni pevac ili glumac ili igrač, ne zaradi nas para koji se sve tako zasi. Da manca od misli spase, kad neko ti svog slovu, kao glavi šlaka. Oljuško, otbuško, rade bih volao da sam neke ovce sreo, ali ti si mastan, slastan, u toj ću malo glad bar za sad. Vuče, od mene ćeš pesmu čuti, pevat ću ti, da sam se kuvo i po loncu muvo. Pevao sam pesmu sam, na pamet celu znam, divna pesma, uzor kras. Pusti glas! Valušak sam ja, lice mi se sja, umešan sam sa kajmakom, pa u oči padam svakom. Luke, zašto sada možemo da odigramo šumsko kolo? Prvo malo ćemo da ga zagremo, vidite ono se ovako zagreva, malo ćemo da zagremo novčić, ali već ovaj trik sa novčićem i ponovo ovom marenicom boje lik. Dakle, svi gledamo ovde, obična marenica, običan novčić i veoma neobičan Mihajlo Mađionić. Ko zna zašto? Svi gledamo novčić, marenicu, obožavate kiberistu čuje da vozi. Dakle, ovako, stavit ću novčić u marenicu. Sad ću vam naravno da, vidite, da pojede novčić, hvala, prvo novčić je nestao, nema ništa. Ko zna gdje je novčić? Ko je rukav? I ja pazi, kada si blizu, nije u, nego je na rukav, a ne na drugoj rukav sam mislio, da. Ali inače ovaj trik sa novčićem, naravno, jednom čašom soka ovako za žednog novčića.
sok koji nestaje. Da bi nestao žuti sok, treba mi šta? Trebamo da uzmemo žuti čarobni štak, da bi nestao žuti sok. Tako. I čarobna formula, mi, kaj, lov i žuti sok nestaje. Ovako i ovako. Koncentracija. Drži čašku, isti ne treba, hvala puno. Znam da to aplauz za pripremu. Drugari, sad mi treba još neko spoduti ovdje, ali jedan dječak mi treba sad. Kaži mi, kako se zoveš ti, šefer? Kako se zoveš ti? Milan. Drugari, kaži mi, a kako ti je prezime? Dobro, a kada kako ti je prezime, kako ti je posle zime, kaži? To sigurno znaš. Leto. Može veliki aplauz za Milana. Zauzim svoje mesto ovako sa moje leve strane. Stane po Milane. Sjajno. Drugari. Još jedan veliki aplauz za Milana. Što glasnije pozdraviš publiku? Gledaj u njih, kaži ovako. Ćao publiku! Ćao! Ali kaži, neka moja histerična baba. Nego moraš se lepo, čao publiko! To je to. Milane, sad vi kažete, čao Milane! Sa desnom rukom uradiš ovako Milane. Ovako, pripatiš ka meni lepo ovako ruku, Milane, čao Dragoša, ja sam Mihajlo, kako si ti zoveš Milane? I vam Milane se zaboravio. Mihajlo, vidite ovako, prvo, ja i Milane, čao Dragoša, Mihajlo. Znači, ja i Milan moramo da uradimo jedan trik, ali preko toga mi u redu Milane, Dragoša, Mihajlo, samo spusti lepo do kuću. Ne znam šta ovo ja sad. Zdravo Milane, kakva si da... Au! Šta si smijeti da pretjerovaš i vam učera ovdje? Šta mi je to ovo Milane, stava nema smisla. Drugari, tišina, nešto čujemo ovdje, tišina. Milane, vidi ovo. Prema njima se okreni, to je to. Drugari, prvo treba nam šta? Čarobni štak za naša Milančica. Čarobni štak za Milane. Poreda je Mihajlo po 28. Put čekam, bravo. Drugari, da li neko zna šta će nama ovaj štak? Nema se ponem. Milane, punaš ovdje, puni. Da malo recimo, ako ćemo njega sad predstaviti, da bude čip za moj čovjek, pa se da pokreni malo ruža ovdje, bravo, uči nosi, jednjamo, duni, hvala. Idemo dalje. Sad vam trebamo šta drugari, nešto da nasiramo, nešto da asistenta stavljeni, mislim da ništa, nešto će budu stavljeni, jer njima se osjeni, super, i to. Opet nešto ovdje ima, samo vidim, evo. To je ono što prođe u moje kapu, pet. Uj. Sad je sigurno potpuno pravno kače, nema ništa, za njim su dženilne, bravo, i... Ja, ali ipak ima nešto. Pa čime pijemo ovaj sokić? Kako pijemo sokić? Čime? Pa čime pijemo sokić? Nego naravno vidite u ovom statusu, znate. Malo velika kaj nisam vidio, znate, sigurno. I malo je za dugačku slamku, jer dugačak aplauz. Sad je sigurno potpuno prazan kač, vidite, nema ništa u njemu, potpuno prazan, nema ništa, tako je. Jer ima nešto u kapi, drugari? Jer ima nešto u ruci? Jer ima nešto u glavi? Ne, nema. Ko govori puno da su nema ništa u glavi veđe. Ko njegu bi bio dobar, ima da ga pretvori u nju samo. Potpuno prazan kač. Možete stane, vidite, moja cijela ruka, a također staje i Milan. Bravo, dođi kod mene Milane, stani tu, prvo meni se okreni,